A ovdje u kući. Kad tad u životu? E to! Češ morati da mi se izvineš za ovo klošarko. Jer preko 5 miliona nosača zvuka sam prodala i moja karijera je mene to je za poštovanje. To je za poštovanje. Da prostitutka ne znaš ni šta je. Znači morat ćeš da mi se izvineš za pamet. Priča o nama, evo. Ne izvinjavam se zlim ljudima. Zapamti, neka sam ja zla, ali za to što si mi rekla, ja ti kažem da ćeš morati. Ne, ja sam to rekla za vašu ličnost, ne za vašu karijeru. Svaka čast vašim CD-ovima karijere. Ja samo kažem kakav ste čovjek. Kakva si ti čovjek? Vi ste ne čovjek, kakav si ti čovjek? I to je sve što imam da kažem. A kakav si ti čovjek? Kakav si ti čovjek, pitam te? Za vas sam makar čovjek. Ti si čovjek za mene. Čekaj si čovjek, imam obraz za razliku od vas. Ej, ja nisam, kakav obraz? Krisna, pa ne priča se to. Kakav obraz ti imaš? Kakav obraz ti imaš? A Daniele, pa mislim... To što ti majka gleda da se guziš ovde 50-60 dana i glumiš nešto, jel? Dobro, začekaj. Ti ćeš meni da pričaš o obrazu. Klošarka, bre. Ne moram ja nek procene oni koji... Ma ja ne pričam za narod, ja pričam za tebe ovde. A vaš obraz je kao John. Ma moj obraz je kao John. Toga nemate. Pa pored takvih... Ja kažem da ime karijeru svaka čast, ali da vi mnogo ste zlobni. Jelda? A prema tebi? Jer samo vaš zlobni mozak može da daje komentare da smo raskinuli zbog glasova, da je ovaj ovo, vidite me sa Ljubom, pričam odmah ja i Ljuba. Ja nemam ništa sa Ljubom, ti pusti Ljubu, ostavi ti Ljubu, ostavi ti Ljubu. Tako da bolje idite na Lekiće i pustite me na miru. Na Lekiće ću da idem klošarko. Alo, mi smo ovdje došli ko persone, ti se ovdje... Za pare kao ti, jesi čula? Da praviš apere, pina nešto. Na ovo ću da vas tušim. Ja ću tebe da tušim. Ali nemam ni za što, vas nema za šta da vas ujedem. Sve u životu izgubili, znači da ste vi nekad zvezda ne bi bili ovde na farmi. Baš mi interese koliki je vaš ugovor, a koliki je vaš moj. Prekine! Ne! Ču da čutiš. Aha! Ču da čutiš, bre. Šta ti je? Ček, da se obolije. Nije, ovo je fizički napad. Znači, ovo je fizički napad. Ovo je fizički napad. Ma koji fizički napad? Ja se verbalno obračunavam. Koji fizički napad? Ja se verbalno obračunavam. Ja se verbalno obračunavam. Koji fizički napad? Ti si nju šekova za ruku, bre. Šta ti, bre? Ti si nju napala, bre, Stanija. Stanom. Ma nema ovoga, razumeš? Znači, za ovo ću da te tužim. Ti ženo što si niko ništa, što su ti sve u životu uzeli. Znači, nema fada šta da te ujede. Razumeš? Propala pevačica koja nema fada šta da te ujede, pričala si o svojim problemima jer si htjela da baraš, razumeš? Nemaš ništa u životu. Ali ću da te tužim, razumeš? Ne da ću da te tužim, nego ću da ti uzmem sve, ću da ti uzmeš i u zatvoru ćeš da visiš. Idi puši, pošto voliš da pušiš. Zlo jedno šeta zemljom. Idi puši, pošto voliš da pušiš. Farmeri, na farmi je fizički kontakt strogo zabranjen. Znači, ne smijemo, brate, se udaramo, se svađamo. I to je najsnovnije, najosnovnije. Najosnovnije pravilo. Pravilo života na imanju. Kako je došlo do fizičkog napada, prinuđeni smo da Zoricu Marković kaznimo najstrožijom kaznom. Zorica kažnjena si diskvalifikacijom i moraš odmah napustiti farmu Zadruga. Odlično. Šta je bilo sada? Ništa, napuštam farbu, šta? A šta je bilo sada? Ja ne znam. Vidjet ćemo kad izađem. Sada kad ste se svadili. Sada kad ste se svadili.